Dnevni horoskop za 18. avgust 2026. godine. Ovan. Posao. Jasno raspodelite zadatke u malom timu. Ljubav. Razlikujte privlačnost od stvarne kompatibilnosti. Zdravlje. Smanjite buku uveče. Bik. Posao. Javite se klijentu koji dugo čeka. Ljubav. Jasno izrazite potrebu za više ličnog prostora. Zdravlje. Prijače vam lagana šetnja na svežem vazduhu. Blizanci. Posao. Uvedite alat koji skraćuje rutinski posao. Ljubav. Mali gest može vratiti bliskost. Zdravlje. Dišite dublje kada poraste napetost. Rak. Posao. Razdvojite hitno od važnog. Ljubav. Preispitajte ljubomoru nastalu iz pretpostavke. Zdravlje. Idite na spavanje doslednije. Lav. Posao. Ispravite podatak pre javne objave. Ljubav. Jasno izgovorite svoja očekivanja. Zdravlje. Odmorite između dve zahtevne obaveze. Devika. Posao. Odbijte dodatnu obavezu bez konflikta. Ljubav. Pružite podršku osobi koja prolazi kroz naporan period. Zdravlje. Umerite tempo fizičke aktivnosti. Imate konkretno pitanje o ljubavi, poslu ili budućnosti? Pošaljite SMS astrologu. Napišite svoje pitanje i izaberite astrologa prema uputstvu koje vidite na ekranu. Vaga. Posao. Predstavite ideju nadređenoj osobi jasno. Ljubav. Vratite se temi koju ste ranije izbegli. Zdravlje. Započnite jutro sporijim tempom. Škorpija. Posao. Završite obavezu koja se odlagala. Ljubav. Zajedničko iskustvo može vratiti vedrinu. Zdravlje. Pijte vodu redovnije tokom dana. Strelac. Posao. Otvoreno razgovarajte o ceni ili honoraru. Ljubav. Dovršite razgovor koji je ostao nedovršen. Zdravlje. Kratko se istegnite posle sedenja. Jarak. Posao. Obnovite kontakt sa starim saradnikom. Ljubav. Dogovorite vreme koje provodite zajedno. Zdravlje. Napravite pauzu od ekrana. Vodolija. Posao. Proverite ugovor pre konačne potvrde. Ljubav. Postavite granicu prema savjetima porodice. Zdravlje. Usporite tempo obroka. Ribe. Posao. Pregovarajte o roku koji je postao tesan. Ljubav. Na izvinjenje odgovorite mirno. Zdravlje. Opustite vrat i ramena. Pratite Astrološki centar za novi dnevni horoskop.